U nastavku jutarnjeg programa više ćemo malo pričati o muzeju, našem Narodnom muzeju u Leskovcu i možda o tome kako svi mi doživljavamo tu ustanovu, da li rado i često odlazimo da vidimo šta to ima novog u muzeju ili da se podsjetimo nečega što smo možda i videli pre nekoliko godina, a eto, došlo vreme i nešto mi je palo na pamet, pa želite da obnovite svoje sećanje na neke stvari. I o tome da ipak u toj ustanovi radi jedna ekipa ljudi koja stvarno sa puno entuzijazma želi da instituciju približi sugrađanima, da predstavi na jedan drugačiji način, a da decu edukuju da posve drugačijim očima gledaju na tu instituciju. O svemu ovome razgovarat ću sa Vladimirom Stevanovićem, šefom osnovne delatnosti u Narodnom muzeju u Leskovcu. Vlado, dobro jutro pre svega. Dobro jutro. Ja sam pokušala ovako u najavi da sažmem sve ono o čemu ćemo pričati, a boga mi, to će biti interesantna priča i ja se nadam da će se naši gledaoci priključiti našem razgovoru i onako za početak priče, ajmo da vidimo šta je to što ste vi u Narodnom muzeju u 2013. godini odradili, koliko je tu bilo posla, koliko je bila posećenost, bez onoga organizovane najave i svega, da li ljudi uopšte dolaze u muzej? Iznenadili bismo se koliko ljudi dolaze u muzej, znači u principu, kažem, uvek može bolje, mi radimo na tome da povećamo posećenost Narodnog muzeja, ali generalno dolaze ljudi u muzej, hoće da dođe, hoće da vide, naročito sad kad smo otvorili ovu novu izložbu, koja je najveća, znači, muzeološka izložba do sada u istoriji muzeja, sastoji se, znači, iz 4 elementa osnovna, to su arheologija, istorija, etnologija, istorija umetnosti i na 2 galerije podeljene, znači donju i gornju galeriju, tako da sad je prepuna cela ta priča, znači, sa muzejem. Prva i osnovna stvar za muzej, zašto, kažem, ljudi bi trebalo da dođu u muzej, mi to znamo kad pitamo decu, a u suštini kad pitamo odrasle, oni isto to kažu, šta je muzej? Kažu, muzej je zgrada gde se čuju stare stvari. I to uglavnom svi misle, tu sad ima neke stare stvari, mi da dođemo to da vidimo, trebalo bi, to je neka kultura i tako dalje. A kako vi razoveravate, ajmo, decu ćemo naučiti, a kako starije razoveravate u taj stav? Pa pričom, bukvalno, znači, ja sam arheolog po struci i meni je mnogo interesantna arheologija. I sad poenta je ono što nas uče na arheologiji da predmet apsolutno nije bitan. Znači, svi ti predmeti koje mi čuvamo zapravo u odnosu na građanstvo, u odnosu na ljude, oni su apsolutno nebitni. Jer ti predmeti zapravo su tu da ispričaju priču ljudima koji tu žive. Zašto sad muzeji imaju, zašto su oni lokalne ustanove? Zato što je bitno da čovek zna odakle je potekao. Sad, muzej ima, generalno, znači muzeji imaju jako veliku ulogu u obrazovanju jednog identiteta ljudi koji žive na tom području, na toj teritoriji. Generalno za Leskovac ljudi uglavnom znaju za roštiljadu, znaju da imamo paprike, đošuj, tiku špici i tako dalje. To je neka nova kultura, znači nešto što se skorio obrazovalo. Leskovac je, moram to da napomenem, znači ima 8200 godina trenutno koliko mi imamo dokaza do sad, znači staru civilizaciju, odnosno u kontinuitetu on je naseljavan 8200 godina. Znači najstariji nalazi koji mi imamo su iz srednjeg neolita, nekih 6200 godina pre nove ere, Hisar i okolna sela. Isto kažem, kada se kaže muzej, uglavnom se misli na neku istoriju, uglavnom tu sa Prvi, Drugi svetski rat, nešto pre toga, to je jako zanimljiva priča. Znači, mi ste i dalje vezani za tu priču, imamo čak još novih tih starih priča vezanih za tu blisku istoriju, međutim, u celoj toj priči ljudi uglavnom, čak i kada učimo u istoriji, u školi, imamo par lekcija samo iz preistorije. Ja kao arheolog to naravno ne mogu da se složim s tim. Vi trebate da vidite genijalce koji su tada živjeli. Mislim, to su ljudi koji su izmislili sve. Oni su izmislili šolje, čaše, umetnost. Znači, treba veliku pažnju posvetiti njima i da vidite koliko stvari to zanimljivo. Zašto je Leskovac toliko značajan? Recimo, ako mi sad pratimo arheologe, znači zvanično, kažem, zvanična stanovišta, zvanične neke teze koji su izlazili, nalaze se u leskovačkim zbornicima,
vidjet ćete zašto je Hisar toliko bitan sam. Ljudi ne znaju šta je u stvari Hisar. Hisar je jedna ogromna vremenska kapsula. Jer tako? Vi tu imate, da, znači imate bukvalno tragove naseljavanja Leskovca, kažem, od 6200 godina pa sve do sada. Znači sada evo ovi Hisarci koji žive na Hisaru, oni su produkt 8000 godina civilizacije. Hisar je inače jedan jako značajan lokalitet uopšte za celu Srbiju. Pre svega, kažem, eto, za tu jednu oblast koju se ja specializujem, to je bronzano doba. Imamo genezu cele jedne kulture, Brnička kulturna grupa. U ostalom, eto, svi smo čuli za Turovićevu iglu, to je jedna kontroverzna tema. Po onome što je Milorad Stojić, profesor, rekao, Turovićeva igla je predmet načinjen od 100% gvožđa, što je nemoguće dobiti sad u laboratorijskim uslovima. Tako da, mislim, kažem, ako ne ništa, Leskovac bar ima jednu kontroverznu temu. Zamislite da smo mi jedino mesto na svetu gde postoji tako nešto. Mislim, to je ipak interesantno ako ništa, zbog toga vredi da se dođe u muzej. Pa onda imamo, konkretno to je samo preistorija, bez ovih, kažem, zanimljivih tih ljudima sad te priče, neke prvi svjetski rat, drugi svjetski rat, tako da. Pa onda imamo, recimo, Leskovac je, Hisar je jedan lokalitet u svetu gde je u celosti zabeležen proces dobijanja gvožđa iz rude gvožđa i generalno ulivanja u predmete, znači da se dobiju predmeti od toga. Pa imamo tako dobijeno, znači, na Hisaru nađene ruda gvožđa, nađeni su kalupi za livanje, nađene su peći, znači ceo proces metalurgije. To, eto, možda ljudi nisu znali. E sad, da bi mi sve to objasnili ljudima, mi smo započeli neke nove programe koji su vezani za edukaciju i sad hoćemo da ulažemo, investiramo u budućnost, u naše građane, znači najbolje mesto se krene je škola. I mi smo krenuli, znači već smo imali neke pilot programe u toku prošle školske godine, sa 3 ili 4 škole smo radili i držali smo predavanja, kolegi i ja, vezano konkretno baš za preistoriju Leskovca. Ima je to bilo jako zanimljivo. Način, interesuje me način. Deca su vrlo specifična, deci treba održati pažnju. Decu treba zainteresovati na... To nije lako. Nije uopšte lako. Nije, kako to radite? Pa ovako, mi smo pre svega tako, kao što se, eto, vidi mladi ljudi, i mi volimo klince i mi se nekad ponašamo kao klinci. I mi smo jednostavno, kaže mi kolega, ja arheologiju stvarno onako s entuzijazmom shvatam i volim je i onda želim da klincima približim isto to gledište kako ja vidim arheologiju. Ja ne volim suvoparne teme, ne volim suvoparne knjige, volim nešto što je slikovito, opisno, mogu... To se najlakše i pamti. Da, i upravo to treba klincima. Naravno, kažem, idem u korak sa svetom. I kolegi ja, konkretno, ja sam bukvalno pola sveta prošao, bio od Antarktika do Rusije i bio u skoro svim muzejima, znači gde god sam bio u gradovima. I Južna Amerika, Severna Amerika, Zapadna Evropa, Severna Evropa. I tamo su muzeji, bukvalno, ne znam, kao Ušće u Beogradu, kao jedan veliki tržni centar. Znači, vi odete tamo sve novo, moderno, u skladu sa interesovanjima ljudi sada. Znači, konkretno u Srbiji muzej je onako jedna, da kažem, konzervativna tema. Sad vi dođete tamo i sve je jako ozbiljno, jer nauka je jako ozbiljna. Međutim, to zapravo nije tako. Nauka je jako interesantna, zanimljiva. I mi smo klincima, znači, spremili za njih posebna predavanja sa slajdovima, sa nekim filmićima, znači mi to koristimo neku interaktivnu foru da bi prišli klincima. Znači oni mogu da nas pitaju šta god hoće, mi njima pričamo na nekom njihovom jeziku, znači skroz opušteno razgovaramo sa njima, to je ono što je jako bitno. I ispostavilo se da je to isto jedan jako dobar recept i za građanstvo. Znači kad dođu ljudi kod nas, konkretno kolega Nebojša Dimitrijević koji je isto arheolog, on radi kao vodič kod nas, koristi isto tu, znači terminologiju, izražavanje, adaptaciju sinopsisa građanima i to se jako svi, znači stvarno rezultati su fantastični, bukvalno dobili smo mnogo pohvala konkretno za taj pristup. Čak i kad je bio princ skoro pre mesec, dva, ne znam tačno koliko, čovjek se oduševio Nebojša, pohvalio ga pred svima i jako mu se svidao taj pristup svemu tome. Jer mi smo svi živa bića, svi volimo da komuniciramo jedni s drugima. Kad ljudi dođu, zato kažem, ljudi kad dođu u muzej, predmeti nisu bitni. Bitan je taj kontakt koji ima muzej s njima. Znači, ljudi ne znam, mogu dođu u muzej, mogu pitaju šta god hoće. Mi smo svi tu zbog njih. Jer muzej ima ulogu da kažem, obrazuje taj identitet koji mi imamo kao građani. Ako mi znamo
da mi ovde živimo 8200 godina, da mi imamo fantastične neke stvari, neke izume, nešto što je mnogo dobro. Ljudi će onda u vezi sebe osjećati se bolje, neće misliti da smo mi, sad ne znam, neko selo koje je izniklo u 19. veku. Kako se i to, kažem, smatra, čuli smo za Caričin grad, Skobljić grad i to je to. Nije to to. To su neke velike stvari koje mi tek možemo da eksploatišemo u turističkom smislu. Pa kažem, kad smo krenuli celu tu priču, videli smo da su deca i tekako zainteresovana, u smislu da im se baš sviđa to. Jer moramo da imamo korak sa vremenom. Sada više ljudi retko čitaju knjige. Sada je tu Facebook, tu je internet, sve je interaktivno, sve je brzo, jako brzo se smenjuje. I da bismo doskočili tome, znači jednostavno i mi moramo da idemo u korak s tim. Znači moramo da pojačamo internet prezentacije, pristup internetu. Znači, sad nastavit ću dalje sa još jednim pilot programom koji smo mi krenuli. Čekajte, pre toga, moram nešto da vas pitam. Imate već dovoljno iskustva da možete da mi date odgovor na to pitanje. Koliko Leskovčani poznaju istoriju Leskovca? Možda oni stari odlično poznaju stare Leskovčane koji se možda sećaju nekih događaja onako bitnih koji već mogu da uđu u istoriju. Koliko Leskovčani u stvari poznaju istoriju Leskovca? Upravo to. To je, kažem, jedna malo onako zabludica da i stariji ljudi, oni svi znaju istoriju Leskovca. Ok, znaju savremenu istoriju, bližu istoriju. Oni su bili tu kad je bio rat, bili su tu kad je bilo savezničko bombardovanje, bili smo tu kad je bilo moderno bombardovanje. Istorija Leskovca se ne vezuje samo za 20. vek. Jeste, dosta, eto kažemo, 50% ljudi su čuli za Mali Manchester i za naših tih 40 fabrika koliko smo imali, za nešto stvarno neverovatni preduzetnički duh. Ono, eto, kažem, što ljudi ne znaju je ono pre toga, koliko je to bilo interesantno, koliko je to bilo zanimljivo. Na primer? Pa, na primer, recimo, jedno 60% ljudi koji ja pitam nisu otišli nikad na Caričin grad, a iz Leskovca su. Znam zato što ja nisam, dok nisam neku samoinicijativno preko arheologije krenuo se zanimam, ja nisam bio posetio Caričin grad. Postoje još mnogo lokaliteta koji su jako bitni, kažem, konkretno Caričin grad je nešto fantastično, imamo ceo vizantijski grad. Ljudi misle, kao eto, odu u Gamzigrad, ima ekskurzije, sad deca idu u Gamzigrad da vide to. Ja sam bio pre u Gamzigrad nego što sam otišao na Caričin grad. Gamzigrad je jedna palata, super, lepa je palata, mislim, pod UNESCO-om je zaštitom i sve, ali mi na Caričnom gradu nemamo samo palatu. Mi između ostalog imamo palatu, imamo ceo grad sa vodovodnim sistemom i kanalizacijom koji ide ispod ulica i to ljudi sve ne znaju dok ne dođu tamo sa vodičem. Znači, obično, ljudi kad odu nešto sami, mi smo imali slučajeva čak neke škole odu, niti konsultu u muzej, niti znaju da se tamo plaća ulaz, ima razloga da što plaća ulaz. Mi dajemo ceo doživljaj, znači doprinosimo svemu tomu da ljudi kad odu tamo da vide u stvari, vide ono što mi vidimo, a mi znamo već šta vidimo zato što imali smo prilike da se upoznamo sa tim. Tako da, po mom mišljenju, ljudi ne poznaju dovoljno i daleko su od toga da dovoljno poznaju istoriju Leskovca. Verujte mi, dok ja nisam krenuo da radim u muzeju, mene zanima istorija, ali dok nisam krenuo da radim u muzeju, veze nisam imao istoriju. Koliko je interesantno, koliko su stvari Leskovčani, da kažemo, cool ljudi. Taj neki smisao za humor koji od davnina je prisutan, znači novine još iz 1800. godina imaju gomilu nekih anegdota koji su interesantne i kažem, ima dosta stvari koje mogu da nam pomognu, jednostavno da lakše razumemo jedni druge, da ljudi se stide našeg akcenta, leskovačkog govora, kao glupo im je, odu u Beograd i ono ne pričaju leskovački. Leskovački govor je jedan, znači, od tih izvornih oblika Vukovog govora, znači tad kad je bio Vukov jezik i sve to. Mislim, ne trebamo se stidimo od toga. Najlakše je zbijati šale na leskovački način, zato što je prirodno, a kao što znamo, smeh je lek, znači smeh je nešto pozitivno, nešto dobro. Samim tim, svi smo mi u startu jako pozitivni ljudi, Leskovčani. Eto, to je nešto što možete u muzeju da naučite, da smo uvek bili pozitivni ljudi. Ono što ste rekli malo pre, vezano znači za te projekte ili programe, vi ste pokrenuli još jedan program koji Narodni muzej u Leskovcu čini jedinstvenim u Srbiji. A to je da ste napravili program opet učenja te istorije za decu sa smetnjama u razvoju. Da. Konkretno imali smo, naravno, to je sve rađeno u saradnji sa školom 11. oktobar. Taj program konkretno osmislili smo, znači, ja, Nebojša Dimitrijević, kustos arheolog Narodnog muzeja u Leskovcu, Ivan Stamenković, profesor likovne umetnosti u školi 11. oktobar. Naravno,
uz podršku oba direktora, direktora škole i direktora muzeja. Znači, kažem, mi smo uspeli da adaptiramo sinopsis muzeja, da adaptiramo celu tu priču koju mi imamo da ponudimo deci škole 11. oktobar, zahvaljujući, kažem, defektološkim savetima. I u suštini, taj rad bi trebalo da se nađe u sledećem Leskovačkom zborniku. Baš konkretno, mi smo jedini muzej u Srbiji koji ima program za inkluzivnu nastavu. Mi smo to uradili iz celina, jer zahvaljujući, kažem, defektolozima, mi znamo da je malo teže držati pažnju deci iz škole 11. oktobar. Mi smo doskočili tome, znači našli smo način kako da im održimo pažnju, svi zajedno, znači saradnja. Tako da je cele te radionice su napravljene iz celina, krati iz celina koje su umeđu vremenu u pauzama. Jako je bitno isto taj interaktivni pristup, da mi non stop pričamo sa njima, znači ne da im držimo predavanje, nego da oni učestvuju u razgovoru, to kroz jedan, kažemo onako, opušteno, casual, kroz taj pristup da oni vide što je to zanimljivo, jer šta će njima to? Njima to treba samo ako je to interesantno. Što bi deca bilo što učila ako nije zanimljivo? I mi moramo da im predstavimo sve to kao nešto jako zanimljivo. Naravno, svaku radionicu je, odnosno, da kažem, taj edukacijni program za decu iz 11. oktobar škole je pratila jedna likovna radionica poslovna, odnosno da oni kreativno izraze to što su naučili u muzeju. I stvarno imali smo jako puno uspeha. Prva radionica je uglavnom bila vezana za to. Poseta muzeju, adaptirani sinopsis, razgovor, onda su trebali da nacrtaju sve to što su videli. Oni su stvarno nacrtali su dosta stvari koje su videli su da su zapamtili sve to. Mi smo razgovarali s njima, oni su stvarno zapamtili to što smo imali. Bilo je tu neka kratka pauza, užina, sokići i tako dalje. Mi smo se malo zezali sa njima i bilo nam super. I nama i njima. I mi smo to nastavili. Znači, sledeći korak u svemu tome je bilo da to podignemo na veći nivo. Veći nivo je bio krajem 2012. godine priprema za novu godinu. I onda su deca ovako imali jedan novogodišnji posetu Narodnom muzeju. Uz našu inicijativu, znači oni su crtali, kažem, neke novogodišnje teme i nešto što je vezano za Narodni muzej, pa smo napravili jednu humanitarnu akciju. Želeli smo onako da ta deca vide da ona mogu da privređuju, mogu zarade sebi za život. I mi smo ovako, kažem, profesor likovnog je odabrao 3 najreprezentativnije rada koji su oni radili. Napravili smo novogodišnje čestitke i mi smo to ovako, kažem, organizaciono, znači po organizacijama smo to prodavali i sav prihod je, bukvalno sav prihod bez ičega, znači sve je otišlo školi 11. oktobar. To je bilo nekih oko 18.000 dinara, što im je pomoglo za novu stomatološku ambulantu. Znači, ta deca su u suštini pomogla svoje školi, njihovim trudom, njihovim radom, ljudima se to svidelo, čak jako su simpatični crteži koji su urađeni. Sad, bila je dalje priča kako da to podignemo na viši nivo. Pa ovako, onda smo došli na ideju, naravno, dobili smo novog saradnika u celoj toj priči, došli smo na ideju da decu odvedemo napolje, odvedemo na lokalitet Caričin grad. Nikad nisu bili na lokalitetu do tada. Morali smo da imamo jaku organizaciju kako bi, znači, brinuli u bezbednost te dece, pa tu su bili uključeni roditelji. I roditeljima isto bilo super. Sad, šta sad na Caričinom gradu? Njima je dovoljno samo što vide ruševine, ostatke, znači, antičkih građevina. Međutim, da vidimo kako je to bilo zanimljivo. Pa smo došli na ideju o kostimiranom vođenju i u saradnji sa Tehnološkim fakultetom, konkretno Saša Ilić, student odseka za industrijski dizajn tekstila na Tehnološkom fakultetu, je u saradnji sa Leskovačkim muzejem napravio identičnu rekonstrukciju kostima, znači svečanih kostima cara Justinijana i njegove pratnje. Znači na osnovu fresaka iz Ravene koji imamo. I super su ispali kostimi, znači i kruna, i broš, i, kažem, bukvalno cela odeća. Znači, car Justinijan i pratnje. Mi sad šetite se Justinijanom primom, Caričinim gradom, znači, dok vas vodi car Justinijan i njegova pratnja, mi tu pričamo, napravili smo kao jednu malu predstavicu ako baš na Akropolju, konkretno kod baptisterijuma Episkopska bazilika, mi smo njima kao car Justinijan deli zlatnike deci i to je bilo jako interesantno, to su stvari bile čokoladice umotene u zlatne folije, super, klincima je fantazija bilo to, postavili smo imali radionicu gde su deca, znači nacrtali smo mape Caričinog grada i deca su trebala da
dodaju figurice ovako gde su šta zapamtili da se nalaze na mapama. I to je isto bilo super. Međutim, najveći uspeh to je bio photo session sa carem i njegovom pratnjom, tako, to je fantazija bilo, bukvalno. Deca su stvarno bilo oduševljena, oni imali su puno novih doživlja, nešto što je njima značajno u životu. E sad, to je što se tiče tog programa, konkretno sad trebalo bi krajem ove godine da se održi okrugli sto za inkluzivnu nastavu za ceo region. Doći će ljudi iz Kruševca, doći će ljudi iz Niša, da uopšte iz drugih gradova dolaze deca sa posebnim potrebama u Narodni muzej da mi radimo sa njima. Kažem, cela fora u tome muzeju je isti i ti predmeti su isti hiljadama godina, mislim, te stvari neće se menjaju. Pristup je drugi, priče su te koje zanimaju ljude, nisu predmeti, jer iza tih predmeta stoji takva ingenioznost, mislim, vi odete u Louvre sad i vidite Mona Lizu, ok, to je mislim, imate vi puno slika, koliko ima slika na svetu. Što je ta slika bitna? Svi uvek se vezu za Leonardo da Vinci, bitan je čovek koji je napravio sliku. Da. I isto tako, bitni su ljudi koji su napravili te predmete koje mi čuvamo u muzeju. Imamo nekoga na liniji, dobro jutro. Halo, dobro jutro. Dobro mi došli. Veliki pozdrav Tamara tebi, televiziji i tvom gostu. Evo jedno pitanje, Snežana kraj telefona. Vidim da je reč o deci sa invaliditetom. Pa ja imam dete sa invaliditetom, znači, ali moje dete ne ide ni u 11. oktobar, ni u Dugu, znači moje dete bukvalno vezano za kuću, znači nepokretno je, 100% ima oštećenje, znači bukvalno krevet, ruke i kolice. I to je sve. Sad mene zanima, pošto je čovek, vidim, baš se trudi, bori se sa tom decom, znači baš on ne daje sve od sebe što može, pa me samo zanima da li može da se malo potrudi i ovoj deci koja su nepokretna, da se i njoj po nešto, makar godišnje jednom ili dva puta nešto obezbedi. Znači, moje dete osim tuđe nege ništa bukvalno nema. Snežana, kad kažete obezbedi, da li mislite da li oni mogu da se organizuju, da dođu kod vas kući i da vašem detetu malo približe muzej? Normalno, jest. Naravno. Bilo šta, hvala, najlepše prijatelj. Evo, čućete odgovor. Ako treba, znači, ono što je bitno, sad vi dođete kod nas u muzej, da se mi to dogovorimo sve, ako treba doći ćemo kod vas, to nije nikakav problem, da održimo neko predavanje, par predavanja, popričamo, donesemo čak neke predmete ili replike, znači pokažemo klincu sve što bi moglo njemu bude zanimljivo. Evo, dođite i napravit ćete dobar kontakt. Da, to je naš posao, hvala Bogu, to nas zanima. Lepo je što to tako ovo kažete, jer verujem i da mislite. Pošto cela ova priča uvek ide to da vi, uradivši nešto, tražite neki viši nivo, da nešto više postignete u celom vašem radu. Pitaću vas pre nego što uključimo narednog gledalca. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli, izvolite. Bolje vas našao, pozdrav vama. Ivan Gost. Hvala. S obzirom da je govorio o Hisaru, da je to lokalitet veoma star. Ja ću vas zamoliti, možete li da utišate vaš televizor kući? Jer se javlja mikrofoni ovde kod nas. Izvinite. Ništa se čekajte. Pravo ste 100%, prvi put sam pogrešio. Izvolite sad. Mene zanima nešto drugo. Pošto znamo mi da se 20. vek prošao, 21. je na delu, da je nauka veoma napredna. Interesuje me da gospodin, vaš gost, kaže da li postoji u muzeju neki instrument naučni najnovijeg doba koji bi odozgo preko zemlje pronašao nešto da se ne radi na pamet i da se ne kopa Hisar nasumice. A ja mislim da postoje, poput Geigerovog brojača, postoji i drugi instrumenti novijeg doba i da bi to trebao muzej da posjeduje kao jedna organizacija, a s obzirom da gospodin kaže da 6000 godina, a i tako jeste, ja verujem njemu, jer vidi se da je čovek iskustvo iz struke. Da li je moguće da se nabavi jedan takav instrument koji će da pomogne upravo njima da mnogo lakše otkrivaju sve
utrube Hisara i da mnogo brže i bolje se pojasni, a na nasumice kao što je dole kada se pođe prema Kuršumliji, ja sam bio kao mlad čovjek, slučajno put je prošao i našli su ono što su našli, to je starinski delovi nekog gradića, put ga je otkrio. Zna gospodin o čemu ja govorim. Znači, slučajnost je bila. Slučajnost je bila. Samo me interesuje da li imaju instrument, ništa više. Hvala lepo, prijatno. Hvala vam puno na javljanju, prijatno. Evo ovako, znači malo je sad škakljivo pitanje. Mi nemamo instrumente, sad zašto? To je bitno. Naše, da tako kažem, divlje kolege, znači postoje nešto zove divlja arheologija, to je jako rasprostranjeno u Leskovcu, nažalost u celom svetu, nije samo Leskovcu, u Srbiji obilo tome. Uglavnom se oni koriste tim metodama, znači traženje predmeta putem tih detektora, postoje detektori metala, postoje napredni detektori metala koji funkcionišu po principu radara, bukvalno samo kao pištolj, znači vi spalite u zemlju, može da detektuje negde na 100 metara do kilometra. Arheologija ima, bukvalno mi možemo preko satelita da detektujemo te stvari. Sad, muzej sam kao institucija ne vrši iskopavanje. Muzej učestvuje u iskopavanjima koji organizuje Centar za arheologiju Srbije, odnosno Arheološki institut Srbije. Tako da iskopavanja na Hisaru u svakom slučaju nikad nisu slučajne. Jeste to za plošnike upravo tačno. Plošnik je stavio Kuršumliju i Prokuplje na mapu arheološku, stvarno jako bitan lokalitet. Sad, fora je što mi smo pokušali i muzej pokušavao pre mene naravno da skrene pažnju na značaj lokaliteta koji nije samo Hisar, ima još par, ali kažem zbog tih naših kolega koji rade na crno ne bi da pričamo o tome ovako na televiziji, neka dođu u muzej bar da se potrude. Imamo jako značajan lokalitet. Sad, mi skrećemo uvek pažnju, znači pišemo izveštaj, skrećemo pažnju Arheološkom institutu. Arheološki institut određuje, naravno njih finansira Ministarstvo kulture, dobiju novac, jer potreban je novac da bi se vršila terenska istraživanja. Znači, kako oni kažu, mi jednostavno, ako se rade neka iskopavanja kod nas, lokalno, mi imamo našu teritoriju koju obuhvata naša jurisdikcija Narodnog muzeja u Leskovcu. Ljudi iz muzeja, konkretno imamo 3 arheologa, 4. koji radi kao vodič, oni angažuju nas, mi radimo na iskopavanjima. Konkretno, Hisar treba, znači još ovog meseca novembra, trebalo su da krenu zaštitne iskopavanje u okviru izgradnje Telenorovog tornja. Kada se vrše ta iskopavanja, vrše se istraživanja koje spadaju pod rekognosciranje, nešto što se zove istraživanje, odnosno terensko istraživanje. Tu spada istraživanje putem tog georadara i, kažem, još razne neke vrste istraživanja. Ukoliko je potrebno, donosi se i detektor da bi se otkrila po mogućstvu neka struktura. Znači, ne tragamo samo za predmet. Ali kako god muzej nema taj instrument? Nema. Dobro. Ono što želim samo kratko da mi odgovorite, vraćamo se sad, pošto idete svaki put na viši nivo. Da li ste možda razmišljali, vrlo je bitno za lokalno stanovništvo da zna lokalnu istoriju. Da li ste razmišljali da sve ovo što radite podignete na viši nivo tako što biste možda napravili plan i program i predložili Ministarstvu prosvete da se istorija Leskovca kao izborni predmet uvede u osnovnim i srednjim školama? U Leskovcu. U Leskovcu. Govorim za Leskovac. Svaki grad neka radi za sebe. Ovako, znači mi imamo nešto što je isto, kažem, počeli smo sa pilot programom prošle školske godine. Ove školske godine smo malo to sve ozbiljnije shvatili, znači još uvijek je to onako u povoju. Ma koliko se mi trudimo, ide onako polako, ali ide sigurno. Cela priča o kornjači i zecu. Mi imamo program, znači osmislili smo edukacijni program sa interaktivnim predavanjima, neka od njih će čak biti na lokalitetima. I jednostavno to trebamo sada da ponudimo školama, prvo da to prihvate direktori, da vidimo koja će škola to konkretno. To je program za decu iz srednje škole, međutim imali smo nezvanično još uvek to je krenulo, pošto imamo komunikaciju sa nastavnicima i profesorima iz istorije. Bile su deca iz Trajko Stamenković škole, super, oduševile su, imali smo to prvo predavanje vezano za stariji paleolit, znači starija preistorija. Kažem, mi imamo spremnih, 8 predavanja su spremna i sad, kažem, prošle godine smo držali ta predavanja, deca su oduševljena,
ne išli smo na feedback, znači na neku povratnu informaciju građanstva, gde one onako su ljubomorni na tu decu, kaže, hoćemo i mi ta predavanja, pa onda smo mi to proširili, znači ta predavanja, mi ćemo to da krenemo uskoro da realizujemo, ta predavanja će biti održana i za građanstvo, znači svako ko želi može dođe da sluša. Da li ćete pokušati? Da pokušate da ubacite to? Da, naravno, to je sledeći korak, znači to je viši nivo. Sad prvo nam je da ozvaničimo to po školama, da jednostavno zvanično dolaze škole kod nas u muzej da slušaju ta predavanja. Viši nivo je udžbenik, nešto na tu foru, nešto što bi moglo da... Odlično, to sam pitala. Hvala vam puno na gostovanju, naravno da ćete imati podršku sa naše strane u celoj ovoj priči, jer smatram da je izuzetno interesantna i da je vredna pažnje. Hvala još jednom. A poštovani gledoci, ajmo na vesti jutra. Čekam, kolega mi daje znak da nešto nije tehnički dobro, ali kako god...